Moram teći brzo, zato što neće da mi šalje. E, vidiš, soba, jedan krevet, pogled, ima i televizor, ali ničem ne važi. Evo je moj den, e, to je onako kuća što tamo laje, ima ona tamo kućica. Da sad ne otvaram prozor. Tamo, da prepoznaješ parking. E, nadam se da će sad da ti pošalje.